Ja ću poneti. Debriefing počnemo sa nagradama, znači za najbolji loadout. Gazda Ilija, sponsor glavni. Živo Airsoft Srbija. Evo ovako, nas trojica smo se konsultovali. Znači, mesto broj 1, Brka. Bravo, majče! Moju oči je pogodio. Mesto broj 2, NKVD, koji neće da obuče... Gde mu je? Gde ti komesar? Sad će dođe. Sa kapom. I pošto su dvojica Rusa, red je bio da dođe, mislim da nagradu dobije jedan Nemac. On je treće mesto, a on je Nikola Najden. Pošto ja sam van konkurencije, jel te, mislim, bilo bi glupo da ja stalno, mislim, pobeđujem, pa stvarno. Tako da, gospodin prvo mesto, gospodin drugo mesto i gospodin treće mesto. Da ti snimam, idem ja ponavljam. Šta ću ja dođem to? Sam sebi. Završili smo danas game. Debriefing. Da saberemo utiske na brzinu. Ko ima nešto neko da pita, pritužbi da kaže, znači eto da popričamo. Ajde, pre nego što počnemo sa pojedinačnim komentarima, ja bih prvo voleo da u ime SD tima zahvalim svima koji su danas došli da uveličamo ovaj naš game, prvi u godini, veliki je. Hvala svima još jednom. S moje strane, pošto sam vodio Ruse, mogu samo reći hvala da izrazim. Znači, neverovatno je bilo veliko uživanje gledati vas kako osvajate ceo Berlin. Što se tiče toga, Rusi, čestitke. Osvojili su svinjac, bre, jedan, bre, ti sad to veličaš. Ne, ponovi, molim te. Osvojili su svinjac i to veliča ovaj čovjek, pa ne znam o čemu priča. Dakle, hvala još jednom svima. Neću da iznosim pojedinačna imena i pojedinačne timove. U toku gema sam svima rekao, otprilike svim timovima ko je šta radio. Hvala svima koji su se trudili. Znaju svi. Ono što hoću da vas pitam, to je, znači, vaše pritužbe, nemoj hvale, okej, nego vaše pritužbe na organizaciju. To je ono što mi je bitno i što je nama bitno, da mi znamo da bi sljedeći put bili bolji i bili uspešniji. U čemu smo danas pogrešili, to ako mogu da čujem od vas, to bi bio veoma zahvalan za to. Ko će prvi? Ajde, na organizaciju. Znači, na organizaciju. Na organizaciju. Bajću. Nije ladno pivo dovoljno izgleda. Hvala. Hvala. Ebi ga. Živo Berlin! Živo ja. Ispoštovali smo istoriju kao prvo, znači da ne budemo da radimo kontra od istorije. Ovako, kao prvo, što se tiče organizacije, nemam ništa loše da kažem, imam loše samo da kažem oko štitova. Štitovi 0 bodova, totalno. Znači, mnogo loša ideja. Znači, od danas nadalje, mnogo loša ideja. Druga stvar. Poznavanje pravila dejstvovanja u objektu i van objekta i oko objekta je katastrofalno. To se odnosi na sve time. Znači, ne kažem za sve, ne kažem za pojedinačno nešto, ali znanje pravila je nula. Ja ne znam, stvarno ljudi, posle toliko godina bavljenja i svega, da vi ne možete da obučite vaše ljude da ne može rafal da se koristi u objektu. Ja se pritom izvinjavam, u afektu sam rekao nešto što možda nije bilo prilično ovde. To je zbog vrućih piva, u redu. Moguće, evo sad sam se malo uladio, pa ispustio sam se na zemlju, ali to stvarno mislim nije u redu. Ne samo situacija ovde, još dve situacije u drugim objektima. Mislim, od različitih timova, znači ne samo od tog jednog. Znači, to je već počelo da bude zabrinjavajuće. Znači, ja vas molim, to je samo apel prema tim liderima. Molim vas, svi po ovim Fejsu i gde god forumu dok je bio i ostalo, svi znate SAP na pamet, svi znate ovo, svi znate ovo. Evo, pokazuje se koliko znaju timovi na licu mesta. Hvala ti, pošto. Toliko od mene. Da ne bude zabune, ja sam dobio izveštaj od moderatora cijelog dana i s jedne i s druge strane, znači nisu u pitanju Rusi ili Nemci, znači sve zajedno je bila katastrofa što se tiče ovog samog pucanja po objektima. Ja razumem i adrenalin i sve, ali morate malo više pažnje da posvetite. Nije se desilo, ja mislim da danas nije bio tim koji u jednom trenutku nije zapucao rafalno unutar objekta. Stvarno, ako je bio neki tim, ja se izvinjavam.
izvinjavam unapred, ali ja sam čuo od svih, znači i s nemačke i sa ruske strane, bilo je. Moderatori su izricali opomene, čak su slali i u respawn. Znaš ko nije pucao Rafal danas? Znaš ko nije pucao Rafal? Ko nije? SD Team. SD Team nije pucao Rafal. Moderatori su slali i u respawn ljude koji su pucali rafalno i opominjali su, tako da ukoliko je nekom krivo, ja se izvinjavam, ali stvarno ljudi, pokušali smo što je više moguće da svedemo to na nulu. Ajmo dalje, za organizaciju ili imao još neko? Izvolite. Za organizaciju nemam, ali bi se isto priključio malo kritice ljudi koji igraju Airsoft. Ja sam freelancer, ne znam koliko me znate, ali ono što sam stvarno primetio to je pričanje dok ste mrtvi. To je stvarno ljudi glupo. Ja razumem da vi hoćete vašoj frakciji, drugu iz tima da pomognete, da mu kažete gde da se čuva i tako dalje, ali je stvarno rušenje komplet igre ovih ljudi koji su se trudili da se priča dok ste mrtvi. Ja mislim da je to glupo. Ako se neko ne slaže, neka mi kaže, ali po meni je to skroz glupo. Dakle, ako ideš u respawn, ako si pogođen si, ćuti, nema, kaži mu samo čao, zdravo, šuti od dupe, ne znam, bilo šta, ali ono kao, tamo imaš petoricu, vamo, ovo, ono, to je stvarno glupo. Ja sam... Ne, ajde, okej, mislim. Pozitivna stvar, po prvom izveštaju moderatora preko 90 hitaca test je bilo. Mogu samo da se zahvalim svima, svih 90 su prošli. Znači niko nije slagao. Ja sam bio najgori. Svaka čast, nema šta, stvarno preko 90 puta smo pucali, svi su prošli. Svaka čast. Svi su se javili. Samo se jedan moderator drao mnogo. Što toga tiče. Također, pritužbe oko nepriznavanja su bile pa zanemarljive. Ja ne znam koliko to da kažem da je bilo, toliko toga nije bilo da je to stvarno meni iznenadilo, pravo da vam kažem. Samo bi da dodam na nešto što je dečko rekao za pričanje dok je mrtav i ostalo, ljudi da nauče pravilo da svaki deo opreme, pogodak u svaki deo opreme je priznavanje. Znači štiti ispred puška, pogodite u pušku, ti si pogođen. To da ljudi nauče i bleed out time. To su stvari koje se ponavljaju iz game u game. Ja verujem da ćemo mi to da kao zajednica da prebrodimo kroz par godina. Puno novih ljudi koji se svakodnevno uključuju. Ne možeš da očekuješ od svakog da živi za Airsoft. Ja verujem da ovdje ima dosta ljudi koji se bave ovim sportskom nedeljom. To je sve okej. Jel novo? Proći ćemo mi kroz to. Ja bih hteo samo da pohvalim jednog moderatora, ne mogu da se setim. U petici je bio. Okvir od M4, da li neko izgubio? Čekaj, hteo bih samo moderator u petici, u objektu petici. Zoki, nije tu trebao. Nije otišao. Hteo bih da ga pohvalim, znači pravi moderator, znači sve je poštovo, sve je gledao, sve ono, znači imali smo malo nesuglasica oko onih dečjih igra Bang Bang i ostalo, dečko je odreago došao do čoveka, objasnio, tako i tako, niko se nije ljutio, znači svaka čast dečko je odradio ono pravi moderator. Sofija! Man ima moderator, mi stopujemo. Sofija, bravo za Sofiju! Bravo za našeg Zoleta! Dugo nisu mogli da uđu u šesticu. Da li ima, čekaj, stari, da li ima još neko nešto za organizaciju da... Sve je bilo okej. Sve je bilo okej, dobro. Ništa nema igračice da igraju. Ajmo sad pojedinačno ko je imao neku pritužbu na game. Ako ima takvih... Kako beše, čekaj. Speak now or hold your peace forever, ako tako kažem. What happened in Godomin? What happens in Godomin stays in Godomin. Imam zamerku za jednog moderatora koji se drao tamo na... Viko Juri! Tu dere se kupo, ne znam. Da ne zaboravim. Ja se stvarno izvinjam ruskoj strani ako sam se danas drao previše. Ja mislim, stvarno, bez jebancije, danas je od ključne važnosti bilo preći reku. Ja se izvinjam ako sam bio preglasan, ali stvarno game je zavisio od toga da ruska strana pređe reku. Bio si ko Žukov, to nije desilo, tako da se, ako sam bio nepristojan ili ako sam previše drao, ja se stvarno izvinjam, bilo je završeno. Da se izvinjaš, tako i treba. Nisi imao pištolja ko se povlači pljas. Pa i bilo i toga da treba.
minuta. Ok, evo još Gajo da kaže, on je vodio ovu rusku stranu i Čira ako ima još nešto za Nemačku, pa da se vratimo na studiju. Gajo, voli. Hvala Nemcima, bili su veoma dobri, nisu nam dali lako da pređemo. A gde je Angela Merkel bila? Ali smo uspjeli preći. Nije bilo nekih nesuglasica, malo je nastalo zamorno u jednom momentu kad se preko podigli. Ljudi su iz spona kad izlazili, znači morali su malo brže da se krene. Jedino to je bila zamjerka moja. I rekao sve je ono ok, što se tiče ruske strane, odradili su. Ljudi, hvala Rusima, da ostane upamćeno, Rusi su osvojili danas ceo Godomin. Znači, ceo Godomin sa sve Vučevom jazbinom. Izvoli. Evo, ja sad samo moram reći jednu riječ hvale. Ispred Raven Ops tima dugo postojimo na sceni, menjamo se igrači i tako dalje, veterani smo. Da se zahvalim Nezde timu što ste nam ukazali čast da nosimo rusku zastavu, da je pobodemo na prvi objekat, da je pobodemo na Rajstag. I samo da kažem da svim igračima i svim timovima, da, eto moram to reći, da pravi organizator ne organizuje samo dobro game, nego u toku igre i prati timove šta ko radi, pa za sljedeći game onda po zasluzi neko dobije i čast neku da nešto uradi. Jeste, vi ste, zahvaljujući vašem požrtvovanju do sada dobili tu privilegiju da budete baraktari ovog puta, hvala vama. Hvala vama još jednom. Evo Pavleta, hoće. Ja moram samo da se zahvalim organizatoru što nas je rešio onih posao sa Papa. Hvala vam. Čekaju te u avgustu Pablo 3. Ja ne znam da li su ovdje, posebno Gaje ih. Čekaj, posebno hvala ljudima iz Republike Srpske, tim Kontra ukoliko je ovdje. Hvala vam ljudi. Hvala, svaka čast što ste došli danas. Stvarno hvala. Hvala Kontra. Ili imaš neko nešto? Ajde. Mogu snimiti sa Pablo 3. Biće. Ako mogu samo da kažem, ja sam pobo zastavu. Ja jebo. Ti se odjavio. Što s mene tiče, ja jebo. Čekaj, da li nagrade? Čekaj, Čira. Evo, ček stanim. Ne, ja sam... Kad bude trebalo tamo ću po foru, Ok, to je to. Izveštaj sa poenima ćemo da objavimo kada se završi sve ovo. Druga nagrada. Druga nagrada, kako beše? NKVD. Čekaj, Alpa sele. Čekaj, ajde ono po krugu. Da. Maska i kesa bulica. Čemu? I... Najdenovu. Najdenovu. Miko. Čestitam. Čestitke. Opa! Izvolite. Ekstra. Eto. Hvala svima! Morimo dolo ljudi. Ljudi imate piće tamo. Doviđenja. Ćao, Airsoft Shop Srbija.